U ime lokalne samouprave Rukometašice je pozdravio Bojan Radović, čestitao im je na uspesima i naglasio da su napravile atmosferu koja je nedostajala. Mi želimo da Aranđelovac bude ponovo sportski grad kao što je bio nekad. Da imamo puno dece koje će biti u sportskoj opremi na svim terenima, bilo da je to u pitanju i rukomet, i fudbal, i evo sada počinje košarka, odbojka. Naravno, rukomet je nešto, čini mi se da je nekako imamo najviše talenta i zaista jedna prelepa atmosfera. I ja vam čestitam i na uspesima, nama su zaista bitni uspesi, ali ono što sam želeo da vam kažem, znači pre svega da ste napravili jednu sjajnu atmosferu i da će puno nove dece biti na eto tim terenima prelepim u koje ćemo mi puno ulagati u narednom periodu. Samo da vam kažem, ne znam da li znate, da evo kreće rekonstrukcija sportske hale vaspitno-obrazovnog centra, da ćemo najzad, ja se nadam, pošto to ide preko, i tu će biti negde uloženo oko 500.000 evra, znači bit će kompletno rekonstruisana hala, znači imat ćemo mnogo više tih termina, znači kvalitetnih, da će moći da bit će Fibin parket i tako dalje, znači bit će stvarno hala kako treba da bude. Nadam se uskoro da će biti zamenjen i taj parket u sportsko-rekreativnom centru koji smo dobili još pre godinu, dve od evropske delegacije, te komisije, ali oni imaju neke komplikovane procedure i čuo sam da ima puno problema i oko treninga i da ova podloga, da se ne vidi dobro da je parket u lošem stanju, eto to nisam stvarno znao i gledat ćemo i to da rešimo uskoro. Ja se nadam do kraja godine da će to da bude rešeno. I krećemo u možda izgradnju još dve sale, u stvari jednu halu kod Svetog Save, škole Sveti Sava na Koloniji i kod Miloša Obrana. To je nešto što se projektuje. Ovo što sam rekao već je prošlo, znači odobreno su sredstva, to je negde za ovo što će se sad dešavati, odobreno je oko 700.000 evra. Još jednom da vam čestitam na uspehu. Eto, kažem, bilo je teških trenutaka, svi smo videli kako je bilo, bilo je i pritisaka i meni je drago da ste dali sve od sebe i ja stvarno želim od srca da vam čestitam. Eto, posle toliko godina mi imamo jedan klub koji 3 godine uzastopce donosi krunu. Mislim da je to za jedan respekt, mi smo jedna mala opština, jedan mali grad i hvala vam za sve. Ovom prilikom predsednik opštine je obećao podršku klubu i u sledećoj sezoni, jer su sve opravdale svojim rezultatima. Da, jeste bila zaista velika pomoć lokalne samouprave, uvijek će biti, ali ovom prilikom stvarno želim da se zahvalim kompaniji Bekament, koja zaista puno pomaže i sponzor je kluba. I evo upravo završamo poliklinički deo, znači koji će biti otvoren poliklinički deo bolnice, znači imat ćemo jedan od najmodernijih polikliničkih objekata, kažem, poliklinički jedan manji centar, to je u sklopu bolnice, ustrojom skiže i skener i kreće se kompletna rekonstrukcija cele bolnice, tako da, eto, velika zahvalnost kompaniji Bekament, koja je zaista pokazala da vodi jednu socijalno odgovornu politiku i kad je u pitanju imidž njihove kompanije. Predsednik rukometnog kluba Bekament Bukovička Banja Nikola Ivanović uručio je Bojanu Radoviću dres. Ostao bez dresa. Šta to znači? Hvala, evo, sad ću da... U istoriji našeg grada ovakav rezultat niko nije postigao. Naši ciljevi su i dalje da budemo u tom najvišem rangu i nadam se da uz pomoć lokalne samouprave i kompanije Bekament ove rezultate i dalje možemo da ostvarujemo. Zahvalio bih se još jednom predsedniku opštine i svim ljudima iz lokalne samouprave koji su dali svoj doprinos, jer bez njih sigurno njihove podrške nikada ne bi mogli da imamo ovakve rezultate. Već treću sezonu Kup Srbije osvojile su Aranđelovačke rukometašice, rekla je Sanja Rajović, kapiten kluba. Ja mogu da obećam, a i volila bi da sledeće godine uzmemo duplu titulu, bez obzira što je ove godine, eto kako šta je bilo, to smo svi videli i svesni smo od toga, ali nije ni ovo malo što je Kup ostao već treću sezonu kod nas. Tako da vam hvala stvarno što verujete u nas i mislim da ćemo opravdati i dalje.
Aranđelovačke rukometašice za 4 godine donele 6 trofeja u Aranđelovac, već treću godinu za redom osvajaju Kup Srbije. Kako to komentariše njihov trener Saša Bošković? Ovo je fenomenalan uspeh i mislim da pre svega velika zahvalnost lokalnoj samoupravi bez koje ne bi bilo sigurno ovakvog uspeha i normalno. Ja sam prezadovoljan i 6 meseci smo tu, malte ne, sve je ispoštovano i mislim da i od strane firme Bekament koja je mnogo uložila i napora i ljudi koji su došli u upravni odbor fantastično rade. Mislim da je ovaj ceo uspeh nije samo uspeh tima i trenera, nego i grada i uprave i ovih navijača koji stvarno su uradili mnogo da budemo ponosni na ono to što imamo u ovom Aranđelovcu, našem lepom gradu. Šta su planovi za sljedeći period? Pa meni je jako drago da je sada, kada smo bili na prijemu, videli ste, bili smo na prijemu kod predsjednika opštine i da ta saradnja će normalno se nastaviti, imaćemo upravni odbor, normalno treba da sednemo i da razgovaramo i sa ljudima koji vode ponovo lokalnu samoupravu, ali i oni koji su bili zdušno, nas i narodni poslanik Mikica Milojević i ceo upravni odbor, ali bez takve saradnje, znači sednemo, dogovorimo se kao što smo se dogovorili u januaru mesecu, sećemo ponovno da se dogovorimo i vrlo brzo ćete saznati. Ono što je jako bitno da će Bekament i dalje biti u vrhu i mi treba da radimo na tome da pokušamo da zadržimo što više igračica ovih naših. Treba budemo ponosni, 98% igračica su iz Aranđelovca. Malo pre sam rekao da i one koji nisu iz Aranđelovca, one su se udale ovde i na tome treba da radimo. Znači, malo koji ovako sportski kolektiv može da se podiče da ima sve devojke iz naše grade. Ja kažem, ranije sam pričao to, kad sam igrao Ligu šampiona, imali smo onda od 14, imali smo 10 iz Aranđelovca, sve neko nemamo problem da devojke koje ne žive u istoj ulici teško sarađuju, ali ono što je jako bitno sada, ponovo sačuvam ove gro ekipe, mislim da su to sve fantastične devojke i da treba da nastavimo da radimo.